Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Manastir Tumane nadaleko je poznat po isceliteljskim čudima. Otac iguman Dimitrije Plećević često svedoči o sreći vernika koji posećuju ovaj srpski manastir u Braničevu. Poslednje svedočenje je o devojčici koja je prohodala zahvaljujući ulju iz kandila tumanskih svetitelja. Dajte mi vodicu i ulje od svetog Zosima da me ne boli. To su reči moje male ćerkice. Mala Lena je uz našu pomoć mogla da hoda samo na prstima. Stopala nije mogla spustiti. To nas je mučilo i mi smo odlučili da dođemo u manastir i pomolimo se tumanskim svetiteljima. U Tumanec smo došli 19. oktobra 2019. godine. Čitana nam je molitva, ali smo i mi dugo pominjali Lenu moleći se kod moštiju svetog Zosima, Jakova Tumanskog i Bogorodice. Sa mirom u duši dođu smo kući. Lenu smo svake večeri umivali vodom, a nogice mazali svetim uljem. Ubrzo ona je spustila nogice i sada hoda sama, bez ičije pomoći. Kad god se udari ili plače, iako ima samo 2,5 godine, ona nama ukućanima kaže: dajte mi vodicu i ulje od svetog Zosima da me ne boli. U potpisu zahvalni roditelji Bojana i Dušan Andrejević iz Niša.